Dobro večer i dobrodošli u temu dana. Nedelju za nama obeležile su dve onako jake teme o kojima ćemo večeras pričati. To je odluka crnogorske vlade da donese taj zakon kojim su maltene proglasili, ne maltene, nego jesu, srpski narod za genocidom i prozvali su da se u Srebrenici dogodio genocid. Druga tema o kojoj ćemo pričati jeste briselski dijalog i sastanak predsednika Aleksandra Vučića sa Albinom Kurtijem. O svemu tome i da kažem o svim drugim temama pričat ćemo večeras sa mojim gostima. To su poslanik Srpske napredne stranke Milimir Vujadinović. Gospodine Vujadinoviću, dobrodošli. Bolje vas našao i dobro večer vama i vašim gledalcima. Zadovoljstvo mi je prvi put, pa mi je zadovoljstvo da sam se upoznao vas i vašu kuću. Čast je naša. Jedina dama večeras u studiju, Milica Đurđević iz Zavetnice. Milica, dobrodošla. Bolje vas naša, hvala vam na pozivu. I daću sebi za pravo da kažem legenda naše srpske politike i da kažem moj lični prijatelj, kao i svi ovde u studiju, funkcioner Socijalističke partije Srbije, gospodin Nikola Šajinić. Gospodin Šajinić, dobro večer. Dobro večer. Ajde da krenemo, Milimire, od vas. Vi ste šef odborničke grupe u Skupštini Srbije za dijasporu i za Srbije u regionu. Kako vi komentarišete sva ova dešavanja u Crnoj Gori, ovaj sporni zakon, smena ministra Leposavića, svašta se dešavalo tu? Kako gledate? Samo ću vas ispraviti za početak. Ja nisam šef odborničke grupe, ali dobro, to je manje. Predsjednik sam odbora za dijasporu i Srbiju u regionu. Jeste, moja grešta, izvinite. Razumemo se. I možda dobro što ste krenuli od mene. Ja često kažem da su regionalne teme, sve ono što se dešava u Crnoj Gori, u Republici Srpskoj, u Hrvatskoj, pa ako ćete i u Sloveniji, nekada zbog svega onoga što se dešava, zbog turbulencija koje se dešavaju u političkom životu u tim zemljama koje definitivno utiču na status naše zajednice u regionu, te teme nekada nadmaše i naše domaće teme. Evo i ovaj vaš postupak da emisiju počnemo sa temom Crne Gore, odnosno onoga što se zadnjih dana dešava u Crnoj Gori, je sve dok ove moje tvrdnje. Kako komentarišemo? Pa, iskreno da budem, ako mene lično pitate, ja drugačije možda nisam ni očekivao. Ako se setim kako je započet mandat sadašnje vlade, čini mi se da je u onoj noći izbora vladala neka velika euforija i među našim narodom, ako hoćete, i u regionu uopšte. Setite se samo reakcije srpskog predsjednika koji je u to doba nije bio u Srbiji, koji je veoma odmereno i lagano reagovao na takvu jednu vest i rekao polako vidjet ćemo šta će biti. Evo, potvrdilo se da je srpski predsjednik u to doba mogao da otprilike vođe nekim svojim političkim i državničkim iskustvom koje je sad definitivno možda najjače na Balkanu, proceni i oceni da bi ovakve stvari mogle početi da se šavaju. Sjetite se samo i prvih, da kažem, spoljnopolitičkih istupa pod navodnim znacima sadašnjeg premijera Crne Gore, gde je prva ličnost na koju se, da kažem, okomio premijer Crne Gore, Krivokapić, bio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Mislite da to ništa nije slučajno, jel? Pa ja se samo pitam da li je. Ja vam govorim jednu analogiju stvari, govorim o onome kako je počelo, otprilike je tako za sada i teče. Istini za volju nešto je povoljnije i setite se da je nekim pogrednim imenom, ja već nazvao predsjednika svude susjedne države. Priznaćete, evo, gospodin Šajinović ima dugo iskustvo u diplomatiji, u politici, to nije nešto što je svojstveno ozbiljnim političarima, da odmah po dolasku na funkciju prvo napadnete predsjednika neke susjedne države, a da ne kažem da je to jedna bratska država. No, međutim, činjenica je da je status nešto malo drugačiji, pre svega govorimo o Srpskoj pravoslavnoj crkvi, nezavršen do kraja, još uvijek nije potpisano sve ono što je obećano narodu pre izbora, ali ono što je činjenica, okolnosti su takve kakve su. Mi na unutrašnju politiku Crne Gore teško da možemo uticati, niti imamo nameru da to radimo, iako, setite se, predsednik ove države je optuživan sa jedne strane da je taj koji je pomogao smenu Mila Đukanovića, a sa druge strane da je on bio prijatelj Mila Đukanovića. Ajde, dogovorite se u opoziciji koga je pomogao. Da li je pomogao sadašnju vlast ili je pomogao onu vlast koja je prethodila ovoj. Ne, predsednik države je pomogao srpski narod. I verovatno, ako gledate, tu je ta njegova krivica koja mu se spočitavala, zato što pomaže deo srpski narod, deo crnogorskog stanovništva u Crnoj Gori, taj dobar deo, 29% prema zvaničnim podacima, mada lično mislim da je to... Da je to mnogo veći broj. Da je to mnogo veći, ako uzme u obzir pod kakvim političkim pritiscima, u kakvim uslovima su rađeni popisi u Crnoj Gori, kakav je, da kažem, taj nekakav etnički inženjering pratio sve poslednje decenije i šta se dešavalo u poslednjim decenijima. Tako da negde, ako me lično pitate, prilike je jedan
očekivan sled događaja. Zaista, ako realno sad pogledamo, nikada vas šamar nekog komšije ili neznanca ne boli kao što vas boli šamar vašeg brata. I ako to sve je obično čovjek, ja to tako nekako... Dok ćemo Milicu, Milice, kao nekog, to vrlo dobro znam da dobro osluškuješ glas naroda i dobro poznaješ situaciju, pre svega u narodu, šta narod misli. Da li je tebe iznenadilo, da kažem, ovaj potez Krivokapića i vlade u Crnoj Gori, ili se slažeš sa Milimirom da je to očekivana i, da kažem, po znacima navoda, normalna odluka vlade u Crnoj Gori? To je očekivana. Pa pre svega na početku moram da kažem da ovo nije neko pitanje regionalnog karaktera, da mi diskutujemo o političkim prilikama unutrašnjim neke susedne države. Dakle, mi ovde razgovaramo o stvari koje se tiče nas. Ta rezolucija o genocidu u Srebrenici koja je usvojena u parlamentu Crne Gore i osuda ministra Leposavića koji je smenjen zbog stava da se u Srebrenici nije dogodio genocid, i koji je prosto aktualizovao pitanje srpskih stratišta. Čak on nije rekao da se nije dogodio genocid, nego je rekao, priznaću da je bude genocid kada se dokaže. Kada se dokaže. I kada se prizna da je srpski narod prošao Golgotu, Bratuncu, Krajicama, Skelanima, Jasenovcu i tako dalje. Međutim, ajde da samo prokomentarišem taj jedan fenomen. Stiče se utisak da niko nije kriv dok se ne dokaže da je Srbin. I to je nešto što nas prati, taj usud, i na međunarodnoj sceni, ali i ovde, da kažem, u ovim našim regionalnim prilikama. Gospodin Zdravko Krivokapić je jedan neiskusan čovek. Da ne upotrebim neku grublju reč. Čovek koji se definitivno ne razume u političke prilike, koji ne zna šta je diplomatija, koji ne zna kako treba da formuliše svoje izjave, ali ono što on zna jeste da se drži svojih zapadnih mentora, nadajući se da će tako preteći i da će tako njegov mandat potrajati duže od onoga što on realno zaslužuje. Prva njegova izjava je bila da je on Crnogorac 100%. To kao je valjda prilike se meri zrncima nekakvim. Iako svaki Crnogorac u Srbiji, u Crnoj Gori, zna da ga to ne čini manje Srbinom, ukoliko poznaje svoju istoriju i koliko je vernik Srpske pravoslavne crkve. Gospodin Krivokapić je došao na krilima, hajde da kažemo, jednog patriotskog uzleta srpskog naroda u Crnoj Gori. I on nije prvi koji je zloupotrebio tu ideju, ako govorimo i o našoj političkoj sceni. Mnogi su pod patriotskim parolama sticali glasove, a potom taj isti narod izneverili. Međutim, njega je obavezivao i zavet blaženo počivšeg mitropolitan Filohija, koji ga je posebno preporučio na tu funkciju. I ja sam uverena da je, nakon što se mitropolit upokojio, zapravo jedno odsustvo tog autoriteta koji bi Zdravka koliko toliko prizvao pameti, mi imamo današnju situaciju koja jeste alarmantna i koja stiče utisak da nije odmakla od onoga što je bila vlast DPS-a. Međutim, ja neke stvari moram da istaknem koje jesu pozitivne. Usvojene su izmene zakona o veroispovesti, crkva je sačuvana, čekamo taj temeljni ugovor, ja se nadam da on tu neće moći da vrda. Moramo da kažemo da ovu rezoluciju usvojio uz kolaboraciju sa poslanicima DPS-a. Da se uz glasove DPS-a, tako je. Da se naslonio na bivši režim, da je smenio ministra Leposavića samo zbog te njegove izjave i da je na taj način iz Crne Gore poslata poruka da u političkom rečniku, da u javnim nastupima svako ko bude negirao montiranu priču o genocidu u Srebrenici, koji bude istupio sa nekim drugim stanovištima, ko bude, pa evo vi imate jednu situaciju da se gase Facebook profili samo zbog toga što se iznose drugačiji stavovi i nekakvi disonantniji tonovi. Dakle, da li smo svesni da će ta propaganda uskratiti nama prava da sutra ne smemo da kažemo da to nije tako kako oni predstavljaju, jer ćemo biti sankcionisani na različite načine. Mislim da Srbija treba da ostane, bez obzira na sve, hladna. Ja sam neko ko uvek zagovara jednu vrstu diplomatske ofanzive i reakcije i reciprociteta, ali ta garnitura ne zaslužuje apsolutno bilo kakav komentar danas. Mi moramo da podržimo opstanak našeg naroda, naše crkve, da se postaramo da imamo odlične odnose i koordinaciju sa strankama koji zastupaju opstanak srpskog naroda u Crnoj Gori i da se nadamo da će Zdravko Krivokapić biti samo jedna prelazna faza, jer moramo da shvatimo, 30 godina je trajalo rasrbljavanje Crne Gore pod vođstvom Mila Đukanovića, a odrođivanje Crne Gore od srpskog identiteta je
i ranije bilo za vreme čekističkog režima nešto što je bila potpuno jedna agenda. Tako da mi, ako nakon tih 70 godina očekujemo da će se sve preko noći rešiti, neće. Moramo da budemo strpljivi i ne smemo, kako neki analitičari kažu, baš me briga više za Crnu Goru, posvetio sam se tom pitanju, više neću da se bavim jer vidite da ništa se nije promenilo. Ljudi, točak je zaustavljen, a treba još mnogo napora da ga okrenemo u suprotnom smeru. I ne može jedan Zdravko Krivokapić ili bilo ko da bude razlog našeg odstupanja, jer nas ne obavezuje tek tako nešto, nego, kao što ste rekli, gotovo 30% građana Srbije, to jest pripadnika srpskog naroda, koji bi možda i postali građani Srbije, imaju pravo da uzmu naše državljanstvo. I mislim da ono što nas iščekuje u budućem periodu jeste bitka za popis. A šta znači bitka za popis? Da se izborimo, da svako ima prava, da se izjasni. Kao Srbin. Kao, ili onako kako se osjeća, tako. Kako se osjećate, tako da možete da se izjasnite, a da ne budete zbog toga diskriminisani, jer na koncu oni će sada raditi na stvaranju jednog crnogorskog identiteta, malo drugačije od onog koji je plasirao Milo Đukanović. Kako bi rekli, pa dobro, to što ste vi Crnogoreci ne znači da ste anti-Srbi. Da bi tom narodu podvalili. Jer to će biti zapravo jedna vrsta smicalice. Izjasnite se kao Crnogorci, to ne znači da ste anti-Srbi. Ne, nema toga više. Ili ste Srbi, ili ste Montenegrini. Dakle, moramo jednostavno da to razgraničimo. Ne zato što mi sad želimo, kao što rekoh, da brojimo nekom krvna zrnca, već zato što je došlo do toga da mi moramo da imamo jednu jasnu identitetsku sliku, jer na toj identitetskoj slici ćemo mi moći da zaštitimo naš narod i Beograd će imati daleko veću komociju, pa da kažemo i da se umeša u te neke prilike u Crnoj Gori, zašto da ne? Gospodin Šajinoviću, jedan ste od, da kažem, mnoštva Srbova koja se u Hagu borila protiv, da kažem, tog epiteta genocidnog naroda, protiv tog, da kažem, zločinačkog poduhvata, te ljage na Srbima koja se bacala u Hagu. Kako se vi sa te pozicije danas osjećate kada čujete da je bratska Crna Gora, da kažem, donela takav jedan zakon i gde je maltene proglasila Srbe za genocidni narod? Prvo hoću da kažem da mi razdvojimo, kad govorimo o Hagu, Hag je sudio pojedincima. Tako je. Hag nije sudio narodu, Hag nije sudio državu. Ali priznaćete da je u Hagu su najviše Srbi osuđeni. Naravno, pa ko će to potvrditi nego ja. Tako nego, je. Ja hoću da odvojim prvo nas same, da ne upadamo u klopku, da sami lepimo ono što ne piše u Haškoj presudi. Tako je. I da, da gledamo ono što se tamo desilo stvarno, da gledamo događaje, da govorimo o njima, a da ne dozvolimo te floskule tipa Republika Srpska je nastala na genocidnoj tvorevini, tako je. Nije nastala, je pre. Čak je Hag presudio da je zločin u Srebrenici izvršio, piše ovako, deo Vojske Republike Srpske i deo MUP-a. Ne piše Vojska i MUP, ne piše Republika Srpska, ne piše, znači, nastanu sad ta konstrukcija sa zločinačkim poduhvatom, ali tu opet pišu pojedinci. Znači, Radovan pod imenom i po imenom i prezimenom. Tako da, svi oni koji misle da će kreativnim čitanjem haških presuda da urade nešto korisno, neće. Nisu u pravu, napravit će samo gore. Ja imam tu, naravno, to me sve boli, jeli, znači, tako je. Ali, znate, pošto ja dugo pamtim, to odvajanje Crne Gore od Srbije traje vrlo dugo. Kao što ste lepo rekli, mnogo je to učinjeno. Znači, a posljednjih 20 godina, možda 30, znači kad je Milo Đukanović napravio karijeru na odvajanju od Srbije. Prvo odvajanje od Miloševića, dok Milošević nije pao. Pa onda odvajanje od Koštunice, pa onda od same Srbije. Znači, sve na kraju, a onda je nastavio. Znači, onda je nastavio, priznaje Kosovo i ušao u NATO. To su ogromni koraci, mnogo veći nego to što je glasano na jednoj sednici Skupštine. Zato što je sada, kad je došlo do promjena, ja ne podcenjam ove promjene. One su vrlo važne i ja mislim da su nepovratne. Ali, naravno, njima se mora dobro upravljati da se ne bi izgubio momentum. Ali, kad su se promjene desile, nastala je panika kod onoga koji je to gledao do ozgo. Mislim na NATO. Da slučajno te promjene ne budu toliko srpske da ugroze članstvo Crne Gore u NATO,
i da ne otvore pitanje priznavanja Kosova. Oni su ih tako pritisli da su se ljudi koji su se u tome našli očigledno malo počeli da gube pod tako velikim pritiskom, jer ja znam da nije lako, ali vi morate da držite prioritete. Znači, kad nastane promjena, ti ne možeš da uradiš 100 stvari za jedan dan. I nije realno to očekivati. Ali moraš postaviti 3 ili 5 koji ćeš uraditi u prvih 5 meseci. I na kojima ćeš stojati, završiti, kogod da te pritiska, rećeš dobro, to će biti u 7. mjesecu. Oni su nešto morali da urade što bi zaokružilo prvo pitanje crkve, od čega se počelo. Ja se nadam da će se zaokružiti, ali bilo je dovoljno vremena da je to prioritet, da se to završi. O ministru su mogli da glasaju i posle 3 mjeseca, šta god. Ali trebali su da nešto završe, pa da stanu na to, jer ovo je, znate, kad je nestabilna situacija, to je kao kad gazite po močvari, pa ne znate gde je tačno dno dole. I čovjek može začas da potone kad ugazi nešto prazno. Znači, oni mora da formiraju jednu osnovu, da šire svoj uticaj među građanima Crne Gore, da govore o pravdi za koju su krenuli da se bore, a ne da, namećujući tuđe prioritete, sad dele taj narod, dele ponovo od Srbije i troše jednu izuzetno pozitivnu energiju, treba se vratiti, nisu, litije bile pre 100 godina. Pred tim narodom i pred tom energijom se treba klanjati i sa njom treba ustajati svako jutro, kao dugom prema tim ljudima, jer ti ljudi su tu. I zato ja mislim da je Crna Gora, ja kako da kažem ljudski, navijam za Crnu Goru, jer ne mogu biti protiv. Ne mogu biti protiv, ne može mi odgovarati nestabilna Crna Gora. Ali treba podržati ljude da budu hrabri, odlučni i sistematični. Znači, ja sam prošao vladu u državi koja je bila u jednoj krizi, drugoj krizi, i znam da nikad ne možete, da vam nekad voz prođe ispred nosa, ne možete da ga zaustavite, ali morate da držite glavne stvari u rukama i onda država opstane i onda kad nastane prvi sledeći moment, ona krene napred i evo, ajde da kažemo, doneli su budžet, to je visilo, visilo je da će uopšte biti budžeta, znači pretilo da se pretvori u socijalno-ekonomski problem, on će biti veliki u Crnoj Gori jer je pad društvenog proizvoda vrlo veliki. Tako da mi treba da činimo sve da srpski narod bude svestan svoje uloge i svoje odgovornosti, da, znate, kaže se da li se mi mešamo, ali, znate, kad Crna Gora proglasi nezavisnost i postala je nezavisna država, recimo Bugarska, pa Srbija možda kritikuje stvari koje se događaju u Bugarskoj. To je, u međunarodnim odnosima postoji kritika države državi. Znači, nema to sad odmah kuknjava, vi se mešate. Ne, ne, to samo sebe proglašavate za nedovoljno zrelu državu. Ako ste zreli, trpite odgovornost onoga zašto vas ljudi prozivaju i tražite svoj put, ali svoj put pokažite delima, prvim, drugim, trećim. Ja na sve to želim da se oni što pre vrate. Kako će se vratiti na put kojim su krenuli? Nije moje da predviđam, ali tehnički ima dva puta. Ili će napraviti drugačiji koalicioni dogovor, ili će napraviti vanredne izbore. Mislite da bi Demokratski front trebao da izađe? Pa ne, ja mislim unutar, jer, pazite, ako da kažem, nema ko tu gde da izađe. Jer Demokratski front nije ni ušao u vladu. Ako neko izađe, Milo, tako je. Ne, ne, oni izašli iz parlamenta. Da. Ali ako se ova većina od 41 naruši, Milo ima većinu. Tako je. Tako da to uopšte nije za igru. Ne treba nikako podcenjivati Mila Đukanovića. Ja ga naravno ne volim, ali ga uopšte pocenjam. Znači, to pogotovo lako, zbog unutarnjeg sukoba, da ovolika promjena se izgubi iz ruku, Milo neće propustiti i iskoristiti bilo kakvu slabost. Tako da, treba ljudi da sednu ozbiljno i da se dogovore u tome da li će napraviti drugačiji unutarnji dogovor, prestruktuirati vladu, zameniti koga treba, ili će reći idemo na izbore pa ćemo ubeđim da ćemo dobiti još više, onda ćemo imati još jači front, nećemo visiti na jednom poslaniku, na jednom glasu, jer to nimalo nije jednostavno.
Ja sam bio u parlamentu Srbije na dva glasa, jeli, a bio sam i u manjinskoj, tako da znam da to uopšte nije jednostavno. E, ali do toga se dolazi samo na ta dva načina, treba dobro da promisle, da odaberu i onda da stanu da to sprovedu, a ne da samo dalje proizvode negativnu energiju. Milimire, šta misliš, kojem smo scenariju bliži? Da li izlasku na izbore ili rekonstrukciji vlade u Crnoj Gori? Šta uopšte očekuješ? Ili se možda čak neće desiti ništa? Dobro, ja bih tu stvar ostavio pre svega političkim akterima u Crnoj Gori, naravno, to je nešto što se definitivno tiče našeg naroda u Crnoj Gori, ali će to biti odluka nosilaca političkih dešavanja i političkih vlasti u Crnoj Gori, od njihovih međusobnih odnosa unutar same koalicije. I siguran sam da će politički predstavnici i srpskog naroda i uopšte u crnogorskom društvu doneti neku odluku koja će biti adekvatna za crnogorsko društvo. Ali ja bih se sa pozicije predsednika odbora za dijasporu i Srbiju u regionu još malo vratio na ovu temu. Važno je naglasiti, i čini se da je gospodin Šajinović to negdje i rekao, važno je naglasiti ono što je predsednik države prvog dana rekao. Niti je osuđena Srbija, niti je osuđen srpski narod, niti je osuđena Republika Srpska. Glavu gore i da radimo. To je recept. To su jako važne stvari, jako važne poruke. Druga stvar koja se mogla nametnuti iz ovoga našeg razgovora i opšte konstatacija sigurno svih sagovornika, ovo je šteta koja prvenstveno je nanesena crnogorskom društvu. Nije nanesena velika šteta Srbiji, naravno to je nešto što je neugodno za svakog čoveka u Srbiji, za bilo kog političara koji danas, da kažem, državotvorno razmišlja u Republici Srbiji, ali ovo je prvenstveno šteta za crnogorsko društvo, odnosno za društvo Crne Gore. Ovo je jedna ogroman podela koja je stavljena među građane Crne Gore. Sa druge strane, ja ću se zadržati, to su neki detalji na koje bi obratio pažnju, zadržao bi se i na jednoj poruci koja se možda u toj sveopštoj galami, da kažemo, možda malo manje čula, ali je jako važna. Čuli smo izvinjenje političkog predstavnika Demokratskog fronta koji se izvinio javno Srbiji, a ne zaboravite, ta opcija politička čini 2/3 vladajuće većine u parlamentu Crne Gore. Znači, nama je bitno ono što misli naš narod, što su političke poruke srpskih predstavnika. Naravno, to ne znači beznačajno ili nekakvo nedavanje na važnosti drugim političkim porukama i političkim porukama svih aktera politike u Crnoj Gori, ali je bitno ono što je rekao politički predstavnik srpskog naroda. Izvinio se Srbima, da lično, ok, lepo je to čuti, stvarno to je jedan lep gest, ali nemamo mi ni osjećaj krivice, niti treba da imamo, niti je osuđena Srbija, niti srpski narod. S druge strane, mi moramo da nastavimo da vodimo računa o srpskom narodu. Predsjednik države je još i pre izbora u Crnoj Gori rekao, kakav god bude epilog izbora u Crnoj Gori, popis je važan. Popis je pokazati pravo stanje naše zemlje. Rekli ste da ste saglasni sa gospodinom Šajinovićem koji je rekao da nije optužena ni Srbija ni srpski narod. To je činjenica. Da nisu osuđeni. Da. Ali kako onda da komentarišete u tih famosnih 7 tačaka koji su usvojeni? Jedna tačka se doslovce kaže da je počinjen genocid u Srebrenici kakav nije viđen od Drugog svjetskog rata. To govorimo o rezoluciji u Podgoričkom parlamentu. Tako je. Čime je faktički izjednačen zločin u Srebrenici, koji se dogodio, sa, na primjer, Jasenovcem. Pomno sam je pročitao, verujte mi. Ono što mi je prvo upalo u oči tome, ni jednom rečju nisu spomenute 3.500 Srba u okolini Srebrenice koji su stradali. Ni jednom rečju. Ta brojka od 8.000 koja je, evo, u najmanju ruku već polako postaje upitna po izveštajima komisije koju vodi Gideon Grajf u Banja Luci, već mnogi, pa čak ako hoćete, jedan sudija Haškog tribunala je izdvojio mišljenje. I to, što je jako važno. To je jako važna stvar. Sve jedno, to nije sprečilo, da kažem, crnogorske vlasti, odnosno vlasti Crne Gore, da učine ono što su učinili i to je ono što mi je, da kažem, prvo zapravo, mi treba da se koncentrišemo na rast i razvoj, na jačanje Srbije, samim ti ćemo ojačati srpsku zajednicu u Crnoj Gori i da tražimo samo ono što propisuju crnogorski zakoni, što su evropske konvencije, da svako ima pravo da se slobodno izjasni, da slobodno kaže ono što misli, iako istini za volju, ako kažete slobodno šta mislite, evo epilog je Leposavić. Samo ću pokušati, rekao sam u jednom parlamentarnom zasedanju, jeste presuda suda u Hagu takva kakva je, ali ako vratimo se kroz istoriju i Gavrilov princip je
osuđen kao terorista i atentator. Od tada najvažnijih suda u Evropi. Definitivno. Evo, sad uskoro će, na Vidovdan 14. godine, kada se desilo to u Sarajevu, što je desilo, umro je Gavrilo Princip, ne dočekavši kraj rata u aprilu u Terezinu. Kako umro? Pa kao terorista i atentator, kao najgori mogući... I u strašnim mukama. I u strašnim mukama. Nije trebala Gavrilu Principu nikakva rehabilitacija, pokretanje novog postupka, izdvojeno mišljenje. Vreme, sećanje naroda, ono što su činjenice, ne samo srpskog naroda, nego naroda u Evropi uopšte, istorija je rehabilitovala Gavrila Principa i istina je izašla na videlo. Tako da uvijek treba imati u vidu to. Baš me živo interesuje da li bi Zdravko Krivokapić predložio smenu jednog ministra koji bi rekao da Gavrilo Princip nije terorista i atentator. Po analogiji svega onoga što smo vidjeli ovih dana, ja očekujem... Pa vidite, postoji sudska presuda i to tada najvažnijih suda u Evropi, koja nikada nije poništena. Po analogiji i po svemu onome što se vidjelo prethodnih dana u Crnoj Gori, ja zaista očekujem da neko od ministara bude smenjen ukoliko kaže da Gavrilo Princip nije atentator ili terorista. Ili ukoliko kaže, pa u Crnoj Gori je bar to bilo poznato, vi ste, gospodine Šajinović, poreklo mi iz Crnoj Gore, koliko se sećam, u Crnoj Gori je bilo za vreme Osmanskog carstva sasvim normalno da vas nabiju na kolac. I to presudom kadije, najvažnije sudske instance toga vremena. Je li to znači da oni koji su nabijani na kolac u doba Osmanskog carstva, ako danas kažete da su bili mučenici i nevini ljudi, da ćete biti rad toga anatemisani? Otprilike to isto znači. Jer je to bila presuda najvažnijeg suda tog vremena. Jeste presuda Osmanskog carstva, jeste presuda kadije, ali je presuda. Milice, srpsko stanovništvo u Crnoj Gori, šta sada može očekivati konkretno posle ovih koraka? Rekla si da se, kako si, da te parafraziram, da se točak zaustavio i da ga treba pokrenuti u suprotnom smeru, ali činjenica je da smo mi možda previše očekivali nakon onih izbora i nakon, da kažem, poraza stranke Mila Đukanovića. Da li Srbi mogu očekivati neki pomak, pogotovo pod ovom vlašću? Pa dobro, posle toliko decenija, zaista jednog jada koje je zadesio taj naš srpski narod u Crnoj Gori, nije ni za osudu što su možda ti neki apetiti očekivanja bili veći od realne situacije. Jer predugo to sve traje i prirodno je da su ti ljudi želeli da jednostavno se ta pomračina razmakne. Ja želim da ih i ohrabrim i osokolim, iako je to njima najmanje potrebno, jer oni su kadri zaista sve da izdrže. Ali polako. Ova rezolucija je jedna predstava i njihov pokušaj da se oni dodvoje, kao što sam i rekla, svojim mentorima. Ima jedna interesantna stvar, želim da se vratim na srpsku političku scenu. Ne znam da li se sećate kada je Britanija predložila usvajanje rezolucije o genocidu u Srebrenici. Kad su Rusi uložili veto. Tako, Rusi su uložili veto, ali sadržaj te rezolucije je bio tako sročen da je pripisivana kolektivna krivica srpskom nacionalnom biću, državi. Dakle, stvorio se jedan utisak da smo mi to planski, sistematski sproveli i da je jednostavno to stigma koja mora biti bačena na čitav narod. Šta se desilo? Ministarka u vladi i dan danas sedi, Zorana Mihajlović, je podržala tu britansku rezoluciju. Ja postavljam pitanje, da li mi danas imamo prava, govorimo o političkom rukovodstvu Srbije? Hoćete da kažete da je Zorana Mihajlović podržala... Tako, usvajanje rezolucije Britanije. To je prosto javno dostupan podatak, dakle, to svi znaju. Kogod je pratio njenu političku karijeru, a ja sam, nažalost, bila prinuđena da je pratim, ja samo postavljam pitanje. Ako smo mi danas ozlojeđeni, što je jedan ministar smenjen u Crnoj Gori, zato što je imao drugačiji stav i zato što je želao da ukaže na još neka pitanja koja se tiču srpskog stradanja, i krivo nam je zbog toga, e onda ja postavljam pitanje zašto mi nismo sankcionisali politički najviše državne funkcionere, poput ministarke Zorane Mihajlović, koji su se svrstali na stranu najsurovije i najbrutalnije propagande protiv srpskog naroda. To je zaista pitanje za razmišljanje. I mislim da Srpska napredna stranka mora o tome da razmisli u buduće, jer ona konstantno dobija novi mandat. Navodim nju samo kao ilustraciju. Nije ona jedina. Mi i dalje imamo u našem političkom sistemu na rukovodećim pozicijama ljude koji govore da je Kosovo nezavisno, da ga treba predati, amputirati, skinuti s vrata i tako dalje. Zašto to sve govori?
2012. godine narod je želao promene. I mnogi su glasali da režim Borisa Tadića jednostavno ode u političku istoriju. I uopšte čitava ta jedna petooktobarska klika, koju ja zaista ne mogu nazvati drugačijim imenom do okupatorska. Jer oni su bili zaista u službi stranih interesa i strane interese su predstavljali u Srbiji, a ne Srbiju i inostranstvu. To je bila čitava njihova filozofija, složit ćemo se, od 5. oktobra, kada su jurnuli ka Skupštini i napravili taj jedan prevrat čije posljedice i dan danas plaćamo. 2012. godine ljudi žele da taj režim pošalju političku prošlost. Ne žele više Dinkiće, ne žele više Tadiće, Đeliće, ne žele više G17+, i jednostavno tu dosovsku strukturu. Šta se dešava? Srpska napredna stranka na talasu tog narodnog nezadovoljstva i želje za promenom dobija podršku građana. Do dana današnjeg, 10 godina kako je Srpska napredna stranka na vlasti, oni nisu uklonili kadrove Demokratske stranke i G17+ iz političkog sistema. A ljutimo se što se u Crnoj Gori za manje od godinu dana taj proces nije okončao. Nisam advokat ni najmanje Zdravka Krivokapića, rekla sam šta mislim o njemu. Ali dajte ljudi da mi pogledamo naše prilike. I dalje nam sede kadrovi Demokratske stranke u sistemu. U svakoj opštini, gotovo u Srbiji. Postoje neke opštine gde vi ne možete da nađete uopšte nikoga od tih, da kažem, prvoboraca naprednjačkih, nego isključivo kadrove G17+, to jest Mlađana Dinkića. Je li tako? Dakle, ajde da mi prvo vidimo, pa ja zaista pa mogu da vam navedem. Evo, recimo, imate Loznicu. Ja moram da vas prekinem, zaista, Pa prekinite me, nije sporno. Lepo je što vi vodite računa o strukturama Srpske napredne stranke. Ne, ja održani strukturama vodim računa. Onome što je... Ja održani strukturama. Pomenuli ste više puta strukturu Srpske napredne stranke, njene članove. Ko su danas ljudi koji vode Srpske... Evo, molim vas, recite mi kada sam ja pomenula strukturu Srpske napredne stranke. Nije, da vam kažem, nije... Nije, ja govorim o državnim strukturama. Nije Zorana Mihajlović toliko, mislim... Toliko rečeno. Ja nisam zaista ni advokat, ali u svakom slučaju hoću da kažem ono što je istina. Ovim je dato mnogo na značaju Zorana Mihajlović. Zorana Mihajlović nije niko ko je mogao da glasa u Ujedinjenim nacijama, odlučio onome šta će se dešavati u Ujedinjenim nacijama. Pa da li je ono podržao? Naravno da je podržao. Zaista, mislim, to je jedan veliki... Ali da je mogla da glasa, glasala bi... A šta danas, kad ovako slušate prosto i popravite poređenja između onoga što je dešao u Srbiji i u Crnoj Gori, mislim da apsolutno tako nešto ne možete porediti. Ono što je činjenica i što je fakat, i da vam iskreno budem na što sam ponosan kao član Srpske napredne stranke, što je Srpska napredna stranka jedna celina koja je napravila jedinstvo u Srbiji, koja nije sprovodila nikakav revanšizam u Srbiji. Svako onaj ko je za ovu zemlju hteo da radi, čije su ruke bile čiste u smislu učešću u nekim privatizacijama, kriminalu, je rado viđen da radi u ovoj zemlji, kogod on bio. Narod u Srbiji je to jedinstvo prepoznao. U Srbiji se posle 2012. pogotovo posle 2014. godine, kada je sadašnji premijer preuzeo brigu o državi, nisu dešavale političke turbulencije kakve se dešavaju danas u Crnoj Gori. Narod je prepoznao ono što radi Srpska napredna stranka. Jedinstvo i sabornost. Pa nema danas čoveka u Srbiji koji nije bio član neke političke organizacije. Ja verujem da su... Možda je i gospodin Šenić bio član Saveza komunista Jugoslavije. Šta treba da mu zabranimo da radi? Bio, naravno. Svako, ne možete kriviti ljudi što su bili uz neke političke partije, uz nekakve političke sisteme, sve one ljude koji su čestito radili za ovu zemlju. Ali nisu radili čestito. Sve one ljude, pa svi oni koji su čestito radili za ovu zemlju su prihvaćeni. I danas su deo državnih struktura. Doduše, bavili smo se. Upravo to jedinstvo je narod prepoznao. Od 2014. I mislim da to poređenje apsolutno nema nike veze. Kako da poredite Crnu Goru i Srbiju, sve ono što je dešava posle izbora u... Ne možete porediti ono što je dešava posle izbora u Crnoj Gori, gde tačno pa ne znate u kakvom je statusu na Crna Gora, i ono što se desilo nakon tih prelomnih izbora, pogotovo 2014. godine, što se dešava u Srbiji. Srbija je uzlazno krenula sa jednom ozbiljnom političkom stabilnošću. Iz pada BDP-a, ne mogu reći rasta, jer je to bio pad od -3%. Stižemo danas, kad je najgore, do 7% rasta. Je li to slučaj u Crnoj Gori? Je li to slučaj u Crnoj Gori? Posle 2014. godine i dolaska Srpske napredne stranke,
Imate apsolutno jedinstvo naroda. Podrška Srpskoj naprednoj stranci, podrška novim vlastima, da kažem, ako ćete i u koaliciji sa onima sa kojima Srpska napredna stranka obavlja vlast i na čijem je čelu danas Srpska napredna stranka, raste iz izbornog procesa u izborni proces. Uz apsolutnu političku stabilnost, uz rast ugleda Srbije u međunarodnoj zajednici, uz apsolutno pomirljive poruke sa ljudima u regionu. Da li je to slučaj u Crnoj Gori? Pa nije. Pa nije. I onda to samo poređenje po sebi nije adekvatno. To može biti štetno. Ne treba porediti Srbiju i Crnu Goru. Ni u čemu ne možemo porediti jedan Srbiju i Crnu Goru. Predsjednika države Aleksandra Vučića, Srpsku naprednu stranku i nekakve vlasti. Vi ste zaista pogrešno shvatili ono što sam ja. Pa ja sam vrlo pomno slušao. Pa ne bih se složila zato što ni ja ni jednog trenutka nisam pomenula vaše članstvo niti vašu strukturu. Ja govorim o državnim strukturama i o opštinskim, odnosno strukturama lokalne samouprave. I ne možete uopšte da demantujete ono što sam iznela, jer je to jako dobro. Vi znate koliko je tih preomenilo partijske knjižice iz redova Demokratske stranke G17 plusa prešlo u Srpsku naprednu stranku. I molim vas da se razumemo, sutra Srpska stranka zavetnici, kad postane deo vlasti, kada povede ovu državu, ti će isto grebati i na naša vrata, a tu je na nama ispit da kažemo, e sad je dosta i sad ćemo mi malo da pročešljamo vaše biografije i šta ste radili. Naravno da ima mnogo čestitih ljudi koji su bili u drugim političkim strankama i ne treba zbog njihovog profesionalizma i odnosa da im se uskrati pravo da i dalje radi, da budu u službi države, odnosno neke lokalne samouprave. Ali, previše je onih za koje znamo da su učestvovali u pljačkaškim privatizacijama. Goran Vesić, čovek, išao u Crnu Goru, podržavao Mila Đukanovića, šta sve nije radio, bio mu savjetnik. Zorana Mihajlović, žena, bila u trilateralnoj komisiji. Jednoj... Pa pričamo o činjenicama, opet se bavimo, Pa bavimo se... Moramo imati dokaze za ono što govorimo. Pa čekajte, Zorana Mihajlović, članica trilateralne komisije, ono što je činjenica, da za vreme Gorana Vesić, što je činjenica, Beograd je... Bio kod Mila Đukanovića. Jedna stvar, a za vreme... Potpuno je promenio. A da, vreme Dragana Đilasa je potpuno druga stvar. To je potpuno druga stvar. Što ste ga sklonili onda? I ja mislim da to samo poređenje od starta nije adekvatno. Probati porediti te dve stvari, ono što se dešava u Srbiji i Crnoj Gori, ili probati porediti, ako ćete na kraju gospodina Vesića i one koji su bili pre toga, ajte da ih uporedimo. Ajte da stanemo, otišli smo malo sa teme i da uključimo gospodina Šajinovića. Gospodin Šajinović, za nama... U protekle nedelje se desio još jedan onako važan politički događaj, to je ponovo uspostavljanje dijaloga, da kažemo živeo je dijalog Beograda i Prištine. Imali smo susret gospodina Vučića i Kurtija. Videli smo da je opet albanska strana pokušala da opstruiše taj, da kažem, dijalog. Došla je sa ucenama kao da želi odmah priznanje te lažne države. Hoću da vas pitam, da probate da mi napravite paralelu, ne samo meni, nego i našim gledalcima. Kako izgleda to danas pregovori sa Albancima i Prištinom, a kako izgledalo u vaše vreme? I može li se napraviti paralela, da li je ista matrica ili tu postoji neka razlika? Znači, za paralelu bi se vratio malo unazad. Zato što je pojava Kurtija nije kontinuitet u smislu Rugova, OVK, pa Kurti. Pojava Kurtija je prethodna struktura koja je simbolizovao Adem Demaći. Znači, u vreme Tita, komunizma, kad je Kosovo dobilo što nije moglo da zamisle da će dobiti, autonomije, da liči na državu, znači dobija sva državne autoritete, dobija ogromna sredstva. Kosovo preskače iz polovine 19. veka, skače u polovinu 20. veka. Adem Demaći je tada u zatvoru 18 godina, jer on govori sve, to je beznačajno. Mi samo hoćemo ne nezavisno Kosovo, nego Veliku Albaniju. Da li je istina da je Kurtijev otac bio hapšen zajedno sa tom grupom, baš zbog podrivanja? Ja ne znam sad da li je otac, ali ja potpuno prepoznajem matricu, zato što Kurti sad govori onako, kako da kažem, blazirano, ideologizirano. Znači, činjenice nisu važne. Znači, nije bitno da je ovde bio jedan težak rat koji je baziran na nacionalnoj osnovi i na teritorijalnoj. I posle rata vi morate da nađete instrumente mira, kako ti narodi i ta teritorija dalje da živi. On preskače preko toga i drži govor u smislu, ja sam za multietničnost, nema tvorevina, jer Kosovo je, pobogu, tako velika demokratija da nema ni onog što ima u Evropi,
i hoće da zameni tezu i da kaže da uopšte ne pregovara o onome što je kontinuitet pregovora. To liči malo na pregovore u Rambujevu, jer je situacija bila malo drugačija, ali ima sličnost u ovome. Tada su Amerikanci obećali OVK-u, ne Rugovi, nego OVK-u da će za 3 godine dobiti nezavisnu državu. Hašimu Tačiju. Znači, pazite, videli ste onaj čuveni sastanak u selu Junik kad sedi Holbrook s onim bradatim pripadnikom OVK-a s Kalašnikovom, koji seda pored njega kao da pored pomoćnika državnog sekretara možda unesete... U turskom sedu na podu. Ma, kao da možda unesete kiselu vodu koju niste proverili, a kamoli Kalašnikov. Znači, to je sad jedna predstava. Ta predstava govori Albancima, ove sada Amerika podržava. Ti sa bradom i s Kalašnikovom su pobili Rugovine, ne samo naše. Tako su osvojili prvi elementi širenja OVK je uzimanje unutrašnje vlasti od plemenske vlasti Rugovine na plemensku vlast OVK. E, i onda su došli u Rambuje. Jer im je Amerika rekla dobit ćete državu. Što oni da pregovaraju s nama? Nema šta. Oni, znači, šta god mi razgovaramo, oni gledaju Christophera Hilla, on im je rekao. Znači, odu kući, vrate se. Amerikanci ih samo pomognu. Pa kažu, kad smo mi posle one prve faze u Rambujevu rekli, čekajte, mi smo dali izjavu, evo i danas stoji napisana, da smo mi spremni da razmotrimo međunarodno prisustvo i vrstu i oblik i obim. Na Kosovu i Metohiji? Na Kosovu u funkciji sporazuma koji se bude doneo. Znači, kad donesemo sporazum o autonomiji, onda ćemo prihvatiti Ujedinjene nacije da se sprovede sporazum. Oni su rekli, vi ste strašno nekooperativni. Nego, evo vam ovaj tekst, koji u prethodnoj sednici nije usvojen, možda stavite krvatičke primjedbe. Do te mere brutalno, ili recimo Madeleine Albright na jednom sastanku da je ovako, znate kako je taj dvorac, pa male su prostorije. I sedimo ovako u krug, nas četvorica iz Srbije, Milan Milutinović, Ratko Marković, Milojo Minić i ja. I ovde sede ministri, Joška Fischer, Madeleine Albright, onaj Robin Cook, i kaže, Milan Milutinović objašnjava da mi nemamo ništa protiv elemenata iz Rambuja koji se tiču samouprave. Ali mi ne možemo da se odreknemo suvereniteta naše države. Upada odbratova i kaže, ako vi ovo ne potpišete, vaša će država biti manja i vi nećete biti njen predsjednik. To su razgovori. Sad nemamo tu pretnju, jer danas tako nije moguće pretiti Srbiji. Danas je druga Rusija i druga Kina. Danas... A i druga Srbija. No, i druga, a i druga Srbija, priznaš. Naravno, znači Srbija danas ima mnogo jaču poziciju i tu ja moram da podržim predsjednika Vučića, odigrao je mnogo na tome što je vrlo složeno da odeš i u Moskvu, i u Peking, i u Vašington, i u Rim, i u Berlin. Nisam siguran znači, da to može njima... neko danas u regionu. Molim? Nisam siguran da to može neko danas u regionu. Ne, danas to ne može niko. Znači, mi moramo da napravimo, mi imamo sada već jednu regionalnu mrežu i odnos prema regionu koji šta god nas ko ne voli, oni kažu vi ste faktor stabilnosti regiona. Čak i kad se ne slažu s nama. E sad, ja sad mislim da ovo što je se desilo treba u Briselu, treba reći diplomatskim kanalima našim partnerima na zapadu, dobro vi hoćete ovo da ponavljate. Znate šta će se desiti? Desit će se dalje usložavanje i destabilizacija regiona. Molim vas, dovedite te vaše partnere na šine koje vode ka sporazumu. Inače ćete imati problem, jer, evo vidite, Kurti je ovako otkačio američkog ambasadora u Prištini, kad je rekao, ambasador je rekao, mora se formira zajednica srpskih opština, on je rekao, ne može jedno nacionalno, ovako. Treba da znamo da ti, zato ja pominjem Demaćija, da ti ideologizirani ljudi, imaju jednu, oni nemaju mere, jer ga pritisak ne interesuje, on možda kaže, ma šta me briga, smenit ćete li, pa smenite li. Već su ga smenjivali. Tako da je, nažalost, Amerika je tome doprinula tako što je 20 godina posle rata, ostavimo pre rata, ostavimo do rata, 20 godina posle rata je hranila radikalnu albansku strukturu. I onda ih je makla tako što ih posluhali. Jel, zvuči prilično
poznato. Zvuči poznato. Apsolutno. E, pa su hteli da vrate, sada neku umerenu strukturu. Ali umerena se potrošila gubeći od radikalnih 20 godina. I onda je izašao Adem Demaći u malo. I o jadu će se zabaviti oni, a mi, pored ovoga političkog nastupa, mi moramo mnogo da brinemo o Srbima na Kosovu i Metohiji, o njihovom svakodnevnom životu. Jer, znate, zamrznuti konflikt ima za nas jednu opasnu posledicu, a to je odlaze Srbi sa Kosova i Metohije. Ako je život teži, odlaze više. Znači, mi treba da učinimo sve da suzbijemo tu posledicu produžavanja konflikta i da ih ubedimo da oni veruju u sebe i u Srbiju. Znači, obično se pita da li vi verujete međunarodnoj zajednici, ne verujem nikome. Srbije. Ili verujemo sebi i pokazalo se da kad verujemo sebi, onda možemo da promenimo što je do juče izgledalo nepromenljivo. I ja mislim da Srbija sada ima kapacitet i imaće veći. Zato što ovo što se, ove nestabilne političke prilike u Bosni, na Kosovu, znači, one će vući region na dole, a naš razvoj će ga vući napred. I svako ko nešto razmišlja o ovome reći, treba podržati Srbiju. Evo čuli smo austrijskog premijera juče. Milimire, kako ti ocenjuješ ovaj nastavak dijaloga u Briselu? Da li te ovo iznenadilo ponašanje Albanaca? Da li si to očekivao? Jer ipak ne možemo ni da zamislimo šta bi bilo da se tako ponaša Aleksandar Vučić kao Albin Kurti. A kog dijaloga? Da li ga je uopšte bilo? Upravo to. Da li ga je uopšte bilo? To je dobro pitanje. Pitanje je da li je dijaloga uopšte bilo posljednjih dana i šta se tu sve desilo. U stvari, zahvaljujući srpskom predsjedniku i našoj delegaciji, znamo šta se desilo, a desilo se ništa. Desilo se upravo ono što je srpski predsjednik predvideo kada je krenuo ka Briselu. Da se tamo neće desiti nekakve krupne stvari, da će Albanci sa Kosmeta doći sa svojim maksimalističkim zahtjevima i to se i desilo. Ali desilo se jedna jako bitna stvar. Sadržana je u jednoj reči. Nikada. Kada je Kurti upitao predsjednika države, kada će priznati Kosovo? Nikada. I to je najvažnija stvar koja se desila u Briselu. Samo jedna reč. Ništa više od toga. Naravno, ako pogledamo unazad dijalog, sam po sebi moramo voditi, ja bih se apsolutno složio sa ovim da zamrznuti konflikt i očekivanje nekog ratnog stanja u budućnosti našim unucima, našoj deci, apsolutno nikome nije potrebno. To zna pogotovo onaj koji je preživio ratove, prošao ratove, vrlo dobro zna šta znači očekivati sukobe, ratove i to pitanje naravno bi trebalo da ne ostavimo, da ga rešimo za vreme naših života. Ako me realno i mene iskreno pitate, ovo je moje lično mišljenje, ja ne znam šta je rešenje za Kosovo i Metohiju, odnosno za to opterećujuće pitanje srpsko-albanskog sukoba koje je staro već vekovima, verovatno da znam šta je rešenje, ne bi sedeo s vama ovde, uživao bi nekakvoj nagradi ili nekakvom benefitu koje bi stekao, jer bi dao rešenje koje odgovara svima. Ali nisam optimista čak ni da će se desiti u neko dogledno vreme. Mada, imam iskrenu želju da se to pomirenje konačno i ta nekakvo rešenje iznađe. Ono što je važno i što je gospodin Šajinović rekao, danas ljudi na Kosmetu imaju ogromno poverenje u državu Srbiju. Upravo kao taj motor koji vuče ceo region. Ne samo sve delove Srbije, uključujući Kosovo i Metohiju, nego i ceo region. Danas ljudi na Kosovo i Metohiji veruju Srbiji. Danas je jaka i moćna Srbija, ekonomski pre svega, u stanju da pomogne svakom čovjeku na Kosovo i Metohiji. U stanju smo da radimo infrastrukturu, u stanju smo da vodimo brigu i po pitanju zdravstva, i po pitanju školstva, i po pitanju kulture. I to je najvažniji deo. Sačuvati naše ljude na Kosovo i Metohiji, da se ni jedan sanduk sa poginulim detetom, bilo čijim, ne vrati sa Kosova i Metohije i taj briselski pregovor, odnosno taj dijalog koji je počeo ranije, već daje svoje prve rezultate. A rezultati su i mir sve ove godine, rezultat je i ekonomski napredak Srbije, koga nema bez mira. Ali rezultat je da i nema zajednice srpskih opština. Rezultat je naravno da nema zajednice srpskih opština, to je već, da kažem, osma godina, to je ono što je pitanje ne samo za albansku, mislim, kao što ste rekli, to je ta stvar otprilike i dan danas funkcioniše. Rekli ste da čak nisu na pregovorima u Rambujevu
ni gledali u delegaciju srpsku tog vremena, nego u američke predstavnike. To je pre svega danas pitanje za Evropsku uniju i njen kredibilitet. Ne za predstavnike kosovskih Albanaca. To je nešto što je popisano, to je nešto što svakako je uslov za nastavak daljeg dijaloga, ali, Bože moj, pitanje svakako za one koji su, da kažem, pokrovitelji. Na ovaj ili onaj način su došli u poziciju da budu pokrovitelji onoga što je dijalog. Zašto su oni pokrovitelji? To je naravno pitanje za neke druge političke strukture koje su danas opozicija u Srbiji, pre svega za ove koji predvodi danas Jeremić, Đilas, Tadić. Zašto smo došli u situaciju da je Evropska unija ta koja je pokrovitelj ovog dijaloga? Zašto to nisu Ujedinjene nacije kako smo bili krenuli sa tim? Čini mi se da je veću štetu narodu, kosmetu, učinili upravo ti ljudi koji su ovo uradili, koji su onaj idiotsko mišljenje zatražili Međunarodnog suda pravde, nego sve albanske strukture, ako ćete, i zapadne o kojima ste govorili. Čini mi se da nam je veću štetu načinila ta politika, koja je danas oličena u srpskoj opoziciji, nego sve albanske političke strukture. Da su Srbi sami sebi naneli štetu. A da li ih mogu nazvati Srbima? Da, formalno jesu Srbi, naravno, ali da li su ljudi koji su mislili dobro Srbima, Srbiji, građanima Srbije, uopšte srpskom korpusu na Balkanu, to je već veliko pitanje. U stvari, i nije pitanje. Ako ste sve to uradili, ako su to fakti, onda ja mislim da, jer sve ovaj, da kažem, teret koji danas nosimo je uzrokovan upravo time. Pa Albanci na Kosmetu su rekli da je upravo, da kažem, šlag, odnosno višnja na onu tortu, takozvane Kosovo nezavisnosti i Kosovo i Metohije, to je mišljenje Međunarodnog suda pravde. Pa kuća vam veća šteta. Pa danas pregovarate pod okriljem Evropske unije gde nemate nekakve baš jake političke saveznike, pa to su vam servirali oni. Jasno. I mislim da je šteta koju oni učiniše veća od ove. Da li se možeš složiti sa rečima Milimira da čitav ovaj, da kažem, događaj u Briselu se može svesti na tu reč nikada? To je zaista jako korisno i sve nas je negde umirilo, naravno. Samo bih kratko rekla da ne ostane nedorečeno. Međunarodni sud pravde nikada nije rekao da je secesija legalna, nego je pitanje postavljeno tako da se Međunarodni sud pravde izjasnio o samoj njihovoj deklaraciji kao dokumentu i rekao da je to bespredmetno, da Međunarodni sud pravde uopšte komentariše, jer su oni smisleno, ekipa koja je pomenuta, predvođena Vukom Jeremićem i Borisom Tadićem, postavili pitanje da Međunarodni sud pravde ima prostor da vrda i da ne osudi secesiju. Znači, secesija nije legalizovana, ali je Priština to iskoristila za tumačenje koje je pristrasno i zloupotrebila prosto prilike da lobira u svetu za priznavanje takozvanog Kosova. E sada, ja sam u politiku ušla zbog Kosova i Metohije, u najvećoj meri, zato što smatram da je to naše ogledalo. I zato što smatram da je to jednostavno odraz ozbiljnosti naše države. A da ne govorim o istorijskom značaju, o Kolevci i svemu onome što jeste izvorište naše suštine. Smatram da mi uopšte ne treba da budemo opterećeni time da li dole živi milion Albanaca, 500.000, 2 miliona, 5 miliona ili koliko god. Demografska slika je posledica ambijenta i atmosfere. I ona je promenjiva kategorija. Srbi su bili većina još od srednjeg veka pa nadalje, sećamo se, na Kosovu i Metohiji i oni su planski, sistematski i stihijski proganjani sa Kosova i Metohije, što je rezultiralo današnjom demografskom slikom. Međutim, ne mogu da aboliram, pa čak ni ovaj režim za određeni ambijent u kome žive Srbi na Kosovu i Metohiji. Evo zašto. Vi znate i sami da su funkcionisale institucije srpskog naroda na severu pokrajine do potpisivanja Briselskog sporazuma. Briselskim sporazumom su one ugašene. Mi danas možemo, evo sve i da se Kurti opameti, da se odrekne ideologije o kojoj gospodin Šajnović govorio i da kaže da jesam za rešenje i za kompromis i da mi napišemo neki pravno obavezujući sporazum, pa evo i da priznamo takozvani. Ko će da garantuje da će opstati bilo koja srpska porodica na Kosovu i Metohiji? Hoće Kurti da nam čuva Gračanicu? Hoće Kurti da nam čuva Dečane? Hoće Kurti da brine o Srbima u Sevcu, Štrpcu, u Gnjilanu, u Pasjanu? On da bude garant te njihove bezbednosti. Dakle, tamo gde nemamo institucije, mi ne možemo da garantujemo bezbednost. Tamo gde nema prisustva države Srbije ili gde je ono površno ili ograničeno,
mi ne možemo da tim ljudima pružimo ambijent u kome oni mogu da žive, rade, ostanu na svojim vekovnim ognjištima. Dakle, moramo jednostavno da shvatimo da je sve što je u Briselu potpisano bilo na štetu srpskog naroda i integriteta države Srbije. Predali smo sve, a ja pitam šta smo dobili. Ni tričavu zajednicu srpskih opština, koja je kao takva deo kosovskog takozvanog pravnog poretka. Dakle, ništa. A njima i to ništa je mnogo. Moramo da shvatimo da smo Vašingtonskim sporazumom dodatno otežali našu poziciju. Ja znam šta je bila logika rukovodstva. Idem da potpišem Vašingtonski sporazum, da pomognem Donaldu Trumpu, koji će pobediti i koji će posle se setiti da je Srbija bila sklona kompromisu i da mu je izašla u susret. Potpuno pogrešna procena. I znate šta je tuga ove zemlje? Što nije išao gospodin Šajinović u Vašington kad se potpisivalo, pa da izvede predsednika Republike na kratke konsultacije i da kaže: predsedniče, podvaljuju vam izraelsko priznanje takozvanog Kosova, koje nas košta sada kao Svetog Petra Kajgana, jer oni šalju svoje misije i kažu: jel vidite da nas je Izrael priznao? Niko. Znači, mi smo presedan, dozvolite. Dakle, niko nije otišao od te garde koja zna kako se pregovara, koja se s njima rvala kad je bilo najteže, nego otišao Marko Đurić, čovjek koji nema iskustva s tim stvarima. Otišao Marko Čadeš, koji se zalaže za nezavisno Kosovo, čovjek otvoreno o tome govori, koji priča: ako ne predamo Kosovo, izgubit ćemo 11 milijardi. I otišao ministar financija Siniša Mali, čovjek takođe nikakve veze nema s diplomatijom ni sa državnim pitanjima tog karaktera. Dakle, morala je da se spremi ekipa koja će da se snađe da nam ne podvale. A ljudi, podvalili su nam. I to mora da priznamo. I ja ne govorim to zato što ja sad hoću da napadnem nekog, ja sam surova opozicija, nego zato što mi stalo do Srbije, stalo mi da vidimo šta ćemo da radimo. Mi godinu dana ne povlačimo priznanja. 10 država je čekalo da povuče priznanje. Mi smo zaustavili proces u nadi da će oni da kažu: jao, kako su Srbi fini, ajde im sad pomognemo da se malo oni ojačaju svoje pozicije. Ma neće, ljudi, kad god smo savili kičmu, oni su tražili dalje. Nismo imali razloga da stanemo sa tom diplomatskom ofanzivom. Pogledajte kako su postali radikalniji od kako smo se mi primirili. Dakle, ajte da se vratimo na taj kolosek. Ajte da napravimo jedan tim. Ja ću predložiti to predsedniku Republike na sastanku koji će uslediti po pitanju Kosova i Metohije, da napravimo jedan tim ljudi od iskustva, znanja, integriteta, koji su posvećeni pitanju Kosova i Metohije i obnovi suvereniteta naše zemlje u južnoj pokrajini, i koji će da uključi eksperte iz vlasti, eksperte iz opozicije, ljude koji su u dijaspori, koji su prijatelji srpskog naroda, a stranci su... Koji bi bio zadatak tog tima? Zadatak tima je sledeći. Napravi se jasna agenda i pošalje se poruka da smo mi jedinstveni, da imamo nacionalni konsenzus, da znamo gde su crvene linije. To što će neko reći: nećemo priznati takozvano Kosovo, ne znači da oni neće reći: pa dobro, ne morate vi da ga priznate, ali dajte ne Kosovo postane članica Ujedinjenih nacija, nije šija nego vrat. Kad Kosovo primi se Ujedinjene nacije, to je završeno. Ali predsednik je jasno rekao da se to neće dogoditi. Ali oni će ići ka tome da nas uvere, da nađu model dve Nemačke, pa dajte pravno obavezujući sporazum, normalizacija odnosa, a normalizacija odnosa može, ali između dve države, ali tako? Ajde ovako, da vidimo mi da se spremimo, da napravimo jedan tim preozbiljan, da pošaljemo poruku, da znamo šta radimo, da znamo gde su crvene linije, pa i da predsednik Republike kad ode u inostranstvo da pregovara kaže: znate šta, ja ne mogu. Pogledajte, imamo poziciju koja mi stoji kao, to je radio Tači sa samopredeljenjem, vadio se na njih. Znači, stoji mi za vratom, ja to ne smem, ja to ne mogu, imaću demonstracije. Znači, postoje tu niz momenata kako može da se igra na tom polju. Ali samo da shvatimo da moramo da se vratimo na kolosek pre Vašingtonskog sporazuma. Jer šta god oni potpisali, oni neće da se toga pridržavaju. Evropska unija vrši pritisak na svoje članice koje nisu priznale nezavisno takozvano Kosovo da to učine, a ne na Kurtija da oformi zajednicu srpskih opština. Baš ih briga. I još jedan moment. Veliku sam pažnju u posljednje vrijeme posvetila položaju srpske zajednice u Preševu i Bujanovcu. Da li vi recimo znate da u Bujanovcu trenutno živi 40% Srba? Vi, gospodine Šajinoviću, se sjećate onog vremena kad smo bili recimo preko 60%. Da li znate da ni jedna srpska stranka nije u vlasti u Bujanovačkoj opštini? Ni Srpska napredna stranka. Da li znate šta to znači za srpski narod u Bujanovcu? Da li znate da 15 godina nijedno radno mesto za taj narod nije otvoreno, a Bujanovac nije na Kosovu i Metohiji? Dajte, ljudi, da vidimo, ako ne možemo da pomognemo Srbinu u Štrpcu, ako su nam tamo ruke vezane, pa nemojte mi reći da su i u Bujanovcu. Jer nemojte da se desi da posle mi neko kaže da je kasno.
i da smo mi to odavno izgubili i propuštene su prilike. Dajte da vidimo šta sad možemo da uradimo. Isekuli nam koridor 10, mi smo gotovi. Oni idu na Veliku Albaniju. Ne borimo se mi protiv tamo neke Prištine. Mi se borimo protiv projekta Velike Albanije. I taj projekat je u punom zamahu. I to nije parola, to je plan koji se ostvaruje pred našim očima. Ministar Cakaj, spoljnih poslova Albanije, ide u Bujanovac bez saglasnosti i dogovora sa našim ovde institucijama. Pa zamislite kada bi predsednik naše zemlje ili ministar spoljnih poslova naše zemlje otišao, recimo, da obiđe Srbe u Albaniji, da se ne javi tamo. I onda ih huška, i onda ih podržava, i onda primi Bujanovac u zajednicu albanskih opština. Inače, Bujanovac vam je u zajednici albanskih opština, to je odlukom te vlasti u Bujanovcu. Dakle, imamo zaista složene probleme, nije sve sjajno i bajno, ja pozdravljam izvesne pomake po brojnim drugim stvarima, ekonomije i tako dalje, ali moja obaveza kao opozicije je da kritikujem ono što je loše i da ukazujem na eventualno druga moguća rešenja. I zato kažem tim za odbranu Kosova, pa da uđemo i svi mi iz opozicije, e onda, kada dođe neko iz Srpske napredne stranke, možda kaže, ljudi, i vi ste deo tog tima, vidite, pratite i nemate prava da napadate jer ste svesni i upućeni šta je na dnevnom redu. Mislim da je to jedna savršena ideja za jedan mir i za jednu političku stabilnost. Gospodine Šajinoviću, da li se slažete sa Milicom? Ipak vi imate najviše iskustva u tim pregovorima. Ja bih rekao, Milica, stvar je nažalost gora. Stvar je nažalost gora, uopšte nije na tom nivou razgovora. Radi se o geostrateškim promenama i pritisak Srbije na Srbiju je tako veliki, ja vam mogu reći da iskustvo iz mog vremena, sa svim iskustvom koje smo imali, mi napravimo sporazum za Krajinu, oni ga prekrše. Šta ćemo da napadnemo Vašington? Mi napravimo sporazum u Dejtonu, taj ispoštuju. Mi uđemo odmah s njima da rešimo, znači, doduše krune ga stalno, ali eto, stoji Republika Srpska. I toga krune, evo samo da dodam, znači u Dejtonu piše negde na kraju, formira se savet za sprovođenje mira. Mi smo se zanatlije... To nije dejtonska kategorija, ali o tom potom nije... Da, ali mi smo zanatlije rekli, čekaj, pa valjda za sprovođenje sporazuma. Sporazuma, ne znam. A oni kažu, ne, mira. Pa čekaj, kad je mira, onda ne znaš više šta je. Jer u interesu mira i eto, tako smo dobili tamo Brčko. Distrikt. Koje nam stoji za vratom. U Dejtonu piše, ne može treći entitet. Pa Brčko je entitet. Pa kaže, zove se distrikt. Pa entitet nije nikakav termin, to je jedinica. Tako da, znači, onda smo počeli da razgovaramo na Kosovu. Mi smo imali Kristofera Hila koji s nama razgovara o samoupravi na Kosovu u leto 98. Dok mi razgovaramo, on razgovara s nama, pa ide kod drugove, pa nosi papire i postoje dokumenti Hil 1, Hil 2, Hil 3. Dok mi to pregovaramo, oni se okrenu ove kao i naprave lom i izbace rugovu iz igre. I sad imamo 1244 posle rata i ja imam pitanje, dobro, autori su isti i tekst u Rambujevu i rezolucija 1244, Strop, Talbot. Čak su i povezane, evo, u rezoluciji se spominje Rambujevu, celu rezoluciju. Zašto na 1244 nisu dali u Rambujevu? Zašto je trebao krvavi rat da nam to daju na kraju krvavog rata? I mi bi teška srca, ali znate, ako dolaze Ujedinjenih nacije, ako to znači ostaju, jer mi smo rekli suverenitet, je prvi prioritet. To su naše crvene linije u Rambujevu. I ja mislim da smo, da sad skratim tu priču, jer je dosta poznata. Ja mislim da smo mi, evo danas kad pogledamo posle toliko godina, pregovarali dobro tamo, ali posledice koje velika sila napravi, onda, znači, naprave posledicu da nam ne daju da se vratimo. I sad, pazite, koliko god, ajde, ja sam bio tamo, znači niko mi ne može da kaže da sam pobegao. Bio sam i 98. u Dečanima. I sad gledam, znate, kad stojite u Dečanima, stojite ispred vas po 60 stepeni sredinu planine. I ja gledam i kažem, ako s ove strane kreće napad, ovo će se strašno teško braniti. A onda me odvedu u manastir, otvore mi kijot Svetog kneza i ja kažem, ovo se ne može predati.
mnogo će se teško braniti i predati se ne može i da nastojimo na istom tome. I zato, a međunarodna zajednica vas stalno vuče i vi morate da imate aktivnu politiku. Ako nemate aktivnu politiku, ako se zatvorite i kažete ja neću, mi smo mali, nećemo to izdržati. Ali imamo ovo što mi iz toga izlaska u razgovore, evo sad, znate, zaboravilo se da je Koštunica pregovara u Beču. Pa su propali pregovori. Šta je trebalo reći? Nije trebao da pregovara. Pa morao je da pregovara. Je li dobio nešto? Pa on je valjda pravni ekspert, stručnjak i tako je. Ništa nije mogao da dobije, jer je za veliku silu to samo prolazna stanica. I ovo kad mi govorimo o ugledu Srbije u svetu, to je samo zato što razgovaramo. Nekad ćemo od toga steći nešto dobro, a nekad ćemo izaći s ogrebotinom. Ali ja nemam drugu alternativu. Znači, nama je rešenje u pregovorima ne samo sa jednim, jer to smo mi bili u to vreme, da nažalost nekad američku pretnju dobijemo na ruskom jeziku od Jelcina. Sad nije, Bogu hvala, takva situacija. Nego kod svih njih i sad. Sad kad Vučić, ne trebamo tu nikakav Šeinović da mu pomogne, zato što je stvar vrlo jednostavna. On kaže, niste sproveli 1244, proglasili ste nezavisno Kosovo, tolerisali ste 17. mart 2004. Evo, Brisel smo ugovorili. Bio je broker Evropska unija. Sad dolazi Lajčak. Šta ti garantuješ, gospodine Lajčak? Mi smo te, dobar si čovjek, sve tu lepo. Ali šta je sa onim što je prošlo? I to da mi moramo da govorimo o zajednici srpskih opština, onako kako je ona ispregovarana u Briselu, ona je trebala da odlučuje o zdravstvu, obrazovanju, ekonomskom razvoju, urbanizaciji, ona je ličila na pokrajinu, na Republiku Srpsku i na oslonac, institucionalizovani oslonac Srba na Kosovu. Oni su prihvatili, a onda je neki stric rekao, nemoj. Tako je američki Cimerman rekao Ali Izetbegoviću da povuče potpis Lisabonskog sporazuma. Pre rata u Bosni i desio se rat. Znači, to se nama dešava i zato ja kažem gore, zato što se to neće promeniti. Tako je. I zato evo da završim sa tim, znate, neka se ljudi sile i hrabre. Ja kažem, znate, ja sam bio dole, mi smo se branili od NATO. Ali sad je NATO tamo. Hoćemo napasti NATO? To uopšte nije isto. Ostavite Albance. Ali ovde je NATO. I zato mi moramo to da uzimamo u obzir. Znate, Vašingtonski sporazum ima ogrebotine, ali ima podršku malom Šengenu. A mali Šengen je naš ogroman interes. Jer ako mi učemo ekonomiju, sve vezemo za sebe. Da li oni mogu da ne ispoštuju? Pa mogu, naravno. Ali zašto ćemo se boriti? Znači, mi imamo šta da vratimo i ta upornost kad te izguraju na vrata, vratiš se na prozor. Jer imaš zašto da se boriš. To je ključno, ne znam, ekspertske formulacije, bilo bi lepo da se o tome radi. Radi se o ratu koji je geostrateške prirode, znači NATO nije sve u Beograd, znači on kad šrafira na karti šta je zauzeo, ovo nije, i on gura ili da mosti na Ćupriju, kako god. Milimire, imali ste dosta, da kažem, onako grimasa, komentara dok su pričali sagovornici. Šta te najviše od svih ovih reči zabolalo ovako predsednika Srpske napredne stranke? Prvo moram da vam kažem. Ajde da pitamo, je li neko pre nekoliko godina uopšte na ovaj način razgovarao o Kosovu i Metohiji? Jesmo uopšte bili tema? Kosovo i Metohija je sve srpsko pitanje. Ono je pitanje koje se tiče i ljudi u Novom Gradu, kod Cazina i Pihaća, ono je pitanje koje se tiče ljudi kod Vranja, ono je pitanje ljudi koji se tiče u Boki Kotorskoj, ono je pitanje ljudi koji žive ispod Horgoša i svakog našeg čoveka u svetu. Da li je neko od naših ljudi u ovakvim emisijama, u studiju, pre par godina uopšte razgovarao na ovaj način? Da li je tema Kosova i Metohije vraćena na ovaj način na dnevni red? Tad je nije bilo, vratili smo je. A ko je vratio? Sadašnji predsednik, malo pre rekače naša koleginica, neuka delegacija. Neuka delegacija vratila pitanje Kosova i Metohije srpsko. Pa pre par godina je išto bio na vlasti. Dozvolite. Pa nisam rekla neuka. Pa nabrojali ste ih. Ne neuka, zlonamerna.
Pa pazite, pazite, vratili smo pitanje Kosova i Metohije na agendu, ne samo na srpsku političku scenu, nego na svetsku političku scenu. Druga stvar, pravio sam grimase zato što tako jednostavno izgleda rešenje kad pričate o tome. Ja sam svedok nekih prošlih događaja i vratit ću se ja unazad, vi ste, gospodine Šeniću, celo večer vraćate u te prošle događaje. Nema za teške sukobe jednostavnih rešenja. Nema za tešku bolest Andola da vas leči. I onda sam pravio grimase kad prosto čujete kako to može tako brzo i jednostavno se reši, pa ne može. Tu nema jednostavnih rešenja. To su teška rešenja, težak sukob, teška rešenja. Pitanje ljudi na Kosovu i Metohiji i pomoći vlasti prema njima. Komentar da Srbija ne pomaže dovoljno ljudima na Kosovu i Metohiji. Ko je to rekao? Niko, molim vas, nemojte niko, to da radite. Vidite, niko, Kosmet, i, niko Kosovo i Metohiju ne voli kao ljudi koji žive na Kosovu i Metohiji. A posle da njih, pomaže? Prvi sledeći koji su je najviše volili su oni koji su je branili. Oni koji su branili Kosovo i Metohiju. U to najgore vreme. Prema tome, a narod to na Kosovu vidi. Narod danas, na izborima, 90% glasova daje Srpskoj naprednoj stranci Aleksandru Vučiću. Srpska napredna stranka nije kandidovana. Pa samo malo, molim vas, ja sam vas pažljivo saslušao do duše, pravio sam grimase, pa nije zato što ste izgledali svaku moju rečenicu, ja ne mogu zaista da verujem da ste to vidite. Srpska napredna stranka i na kraju krajeva Srpska lista. Srpska lista. Srpska lista ima nepodeljenu podršku srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Pa valjda, narod ne možete zlagati. Narod na Kosovu i Metohiji najbolje zna ko je taj ko se bori za njega. I tako i reaguje. Narod ne možete slagati. Narod ne možete prevariti. I to je najbolje merilo onoga što danas radimo na Kosovu i Metohiji, što predsjednik države, Srpska napredna stranka kao vodeća politička partija u Srbiji, radi na Kosovu i Metohiji. Što se tiče sporazuma, vratit se malo u prošlost. Ja se sećam, bio sam mali, mislim mlad, kada je Milošević one noći nazdravljao i rekao: Srbi, sretna vam Republika Srpska. Bili su neki stari ljudi pored mene koji danas nisu među živima, pa su rekli: izdaja. 25-30 godina posle, Dejtonski sporazum je nešto za što se čvrsto držimo. Zašto ovo govorim? Pravim analogiju sa onim što je Vašingtonski sporazum i Briselski dijalog. Kako vreme prolazi, kako se udaljavamo, sve više se držimo za Vašingtonski sporazum. Pa to je ono što je danas živo. Rezolucija 1244? Pa, naravno, ali mi imamo običaj da uvek, pored, naravno, jedan dobar deo, da uvek kad nešto dobro uradite, posle toga imate reakciju da je to loše, da nije trebalo, a onda kako vreme odmiče, onda vidite da je to jedino za što možete se držati. Vašingtonski sporazum, Briselski dijalog, pa to je jedino za što možemo se držimo. Danas se svi držimo za zajednicu srpskih opština i očekujemo da konačno onaj koji je glavni pregovarač u tome, pre svega Evropska unija, koji je garant svega toga, broker svega toga, ispuni ono što piše u Briselskom sporazumu. Ako govorimo o Vašingtonskom sporazumu, pa to je ono za što se držimo. Šta su već benefite imamo? Nemamo ni jednu mrtvu glavu na Kosovu i Metohiji. To je najvažnije. Imamo kredibilitet Srbije u međunarodnim okvirima. Malo je gospodin Šajnović o tome govorio. Srbija se pokazala kao zemlja koja ima ozbiljnog lidera, koji drži svoju reč i koja uživa ozbiljan međunarodni kredibilitet i poštuje ono što dogovori. A to je jako važno u međunarodnim odnosima. To svakako gura Srbiju na vrh regiona kao najvažnijih partnera ovde. Šta još imamo? Imamo pitanje malog Šengena, koje je naše centralno političko pitanje. Srbija kao najveći proizvođač, najveći izvoznik, najviše će da profitira iz malog Šengena. Tim vašingtonskim sporazumom je kosovska strana, odnosno albanska strana Kosmetu, primorana da prihvati tu ideju malog Šengena. Ništa loše nismo prihvatili. Naravno, sporazum ne bi... Samo malo, sporazum ne bi bio sporazum. Sporazum ne bi bio sporazum kad ne bi bar malo bio bolan za svaku stranu. To je sad pitanje. Ali jedna je činjenica. Kurti je došao na vlast kako? Pa na krilima vašingtonskog sporazuma. Da su Albanci bili zadovoljni time što je urađeno u Vašingtonu, da se nisu, rečeno je da nam je podvaljeno, pa nije nam podvaljeno. Tim umećem srpskog predsjednika i pregovaračkog tima nije ništa podvaljeno. Tadašnja politička struktura na Kosmetu, ona koja je bila aktuelna za vreme Vašingtonskog sporazuma, je izgubila izbore zarad toga. Mislim da su izgubili izbore zato što su Albanci na Kosmetu bili zadovoljni Vašingtonskog sporazuma. Pa nisu. Izgubili su izbore i Kurti se pojavio zato što Albanci na Kosmetu nisu bili zadovoljni onim što je postignuto u Vašingtonu. Ako oni nisu zadovoljni, činjenica je da je Srbija uzela dobar kolač i pojene.
Milice. A taj najvažniji deo Vašingtonskog sporazuma je mir, a mir onda omogućava. Milice. Rast BDP-a, rast zaposlenosti. Rast zaposlenosti. Najsrećnija bila da je ovo tačno. Najsrećnija bih bila, verujte, mogla bih prosto da skrstim ruke i da kažem bravo. Nije to sve tako, zato što to prosto nije tako. Pre svega, Kurti je došao na krilima podrške jedne druge administracije, koja želi radikalizaciju. I njima nije u interesu stabilizacija. To moramo da shvatimo. Baš njih briga što je Srbija konstruktivna i što želi mir i stabilnost u regionu, kad oni žele sve suprotno. Jer njima odgovara žarište koje će oni to bož da kontrolišu, da njime upravljaju, da njime manipulišu i da konstantno prete Srbiji ne budete li vi, bit će kovčega. Pre svega, oceniti da nije bilo mrtvih glava zbog Vašingtonskog sporazuma, po mojom mišljenju, vrlo pretenciozna stvar. I vodimo računa da nam se takve izjave o glavu ne obiju. Jer, znate kako, mi na dnevnom nivou imamo incidente. Na dnevnom nivou, od upada u hram Hrista Spasitelja u Prištini, preko paljenja škola, ambulanti, prebijanja srpske dece na Kosovu i Metohiji i sve je to sada jedna faza koja traje već poslednjih nekoliko meseci. Srbija Vašingtonskim sporazumom vidjet ćete da nije ništa dobila. To je prosto tako. Ne zanima njih Schengen. Eno ga Kurti traži CEFTA-u, ali traži CEFTA-u bez zvezdice za takozvano Kosovo. Pa pitanje je što on traži, čekajte, a šta je realnost. Ali oni nameću svoju agendu i mi se konstantno držimo toga da smo mi njima pokazali, da smo mi, pa baš njih briga. Mi moramo da shvatimo da, to je, vi se sećate, gospodine Šajnović, onih čuvene anegdote, kad je Milošić rekao, evo vam beli papir, pa jednom napišite više sve vaše uslove, a Voren Kristofer rekao, ne, gospodine Miloševiću, ne tražimo mi da vi sada ispunite te uslove, mi tražimo da vi stalno, konačno, u kontinuitetu ispunjavate sve ono što mi mislimo da je za nas važno. Mi uopšte moramo da se okanemo toga da mi pozivamo nekakav rat, taman posla. Postoje diplomatska bitka koja je trajala i koja je bila fenomenalna i koja je ojačala naše pozicije i koja je dovela do toga, zato je pao Tači, što su poraženi pred Interpolom, što nisu predložili jer su koji potučeni... Koji ih je porazio? Pa čekajte, znate koji ih je porazio? Država Srbije i predsjednik. Pa ne, ali nema, ja ne znam da li vama tamo na tim sastancima stranačkim odrede koliko puta morate da kažete, da istaknete ulogu predsjednika Vučića. Molim, nemojte to raditi, delo je baš neukusno, onako, muka je ljudima od toga. Nemo, vidite, mislim da mu štetite više da je ljudima muka, da ne bi ljudi 60% pa, glasa za njega, ali verujte, ja razgovaram s ljudima i vaši birači su prosto, kažu, ne moraju baš toliko. Malo smanjite, pa prosto više da. Neukusno. Znači, ja ne znam da li to mora, valjda, da se ponovi toliko puta, da bismo mi shvatili da je predsjednik Srbije ključna figura. Pa naravno da jeste, ali taj čovjek tako. Nije niti bezgrešan, niti svemoguć. I tom čovjeku je potrebna, na svakom slučaju, pomoć, a ne konstantni hvalospev i aplauzi. Ajde da vidimo šta mi da radimo sada. Znači, mi imamo sada jednu situaciju, oni traže priznanje od nas. I nema zajednice srpskih opština. Ali ja vas samo pitam, ko će da odgovara ako nema zajednice srpskih opština? Za gašenje institucija na severu Kosova i Metohije. Znači da ste prevareni u Briselu. Znači da prosto niste dobro procenili. I to je ljudi u redu. Pogrešili ste, naneli ste štetu. Morate da prihvatite odgovornost. Ugašene su srpske institucije, a zajednice srpskih opština nema. Znači šta ste doneli tom narodu na severu Kosova i Metohije? Bezvlašće, anarhiju, crnu rupu, bazu koju postavljaju da im prete da će da upadnu na sever Kosova i Metohije. Pa da li je bilo većeg poraza od ulaska ROSU jedinice kada su mučenog Marka Đurića, šta god ja mislim o njemu kao političkom oponentu, razvlačili onako. Pa ako mi ne možete da zaštitite šefa kancelarije za Kosovo i Metohiju, kakvu mi poruku šaljemo da zaštitimo Srbina u Pasjanu? Mi nismo mogli našeg čoveka, našeg pregovarača, lice naše borbe za Kosovo i Metohiju u tom trenutku, kako god bilo, nismo mogli da ga zaštitimo. Dakle, nemojte više sa tom samoobmanom. Od Šengena oni će da beže kao od... A što ne znači da mi ne treba da kandidujemo ovu temu. Oni će od toga da beže. Ma, baš ih briga. Pa evo, u briselskom sporazumu... Ali jedna stvar, ja ne znam, vi ste vjerojatno pravnik. Vidim kako se izražavate, pa imate te termine u vokabularu. Ja nisam pravnik, ali... Ali, razumete se. Hvala vas. U svakom slučaju primećujem to. Vi znate da briselski sporazum nije pravno obavezujući sporazum. Vašingtonski još manje. I nama to slovo tamo što piše suštinski ne znači ništa. A s jedne strane to je i dobro. Zato što ćemo mi sutra reći, nije pravno obavezujuće za Srbiju odluka da se ukinu naši sudovi, koji su također tim briselskim sporazumom ukinuti. Molim vas, to je de facto tako. Ko će da im sudi? Kosovski sudovi. Znači, mi imamo jednu tu odstupnicu. Moje mišljenje je sledeće. Razgovarajte, pregovarajte, ništa ne potpisujte više.
Jer gde god smo potpis stavili, mi smo nagrabusili, narodski rečeno. Gde god smo potpis stavili, na štetu je srpsku bilo. Neka ti razgovori traju i za mog i za vašeg života. Nemojte vi da se sekirate, kažete nećemo ostaviti deci. Da vam kažem nešto, ne ostavimo mi deci. Nigde deca ne ratuje, nigde u životu nisam čula da deca idu u rat. Znači, mi smo generacija koja nije Bogom dana da odlučuje o tako krupnim istorijskim temama koje su obeležile naše vekovno trajanje. Na nama je da ga ne predamo, na meni i na vama kao, ja znam da je vama stalo do ove zemlje, ja se s mnogo stvarima slažem sa gospodinom što je rekao, mnogo toga nas spaja, ali na nama je da mi ne dočekamo da ni jedna ruka to ne potpiše i da sve učinimo da do toga ne dođe. Ja ne prejudiciram da će neko potpisati, ali moje je da brinem da ne dođe do takvog scenarija i moje je da dam svoj doprinos i svoje mišljenje i uostalom naša stranka je napisala platformu obnove suvereniteta na Kosovo i Metohiji još 2017. godine. Jedan od tadašnjih predloga vlasti je bilo razgraničenje. Mi smatramo da razgraničenje nije rešenje, ostaju se Srbi južno od Ibra, povlači se granica gde? Dobijamo sever severa Kosova i Metohije, ali mi nikada, da kažem, do kraja nismo videli šta znači to razgraničenje. Pa to se samo pričalo, spominjalo. Predsednik jednom prilikom rekao, postojao je plan da oni nama daju sever severa Kosova i Metohije, odnosno deo Kosovske Mitrovice, Leposavi, Zubin Potok, što ranije i nije bilo deo Kosova, je li tako? A da mi njima za uzvrat, možete misliti, damo deo Bujanovca i Preševa. Pa čekajte, mi njima dajemo ono što je naše, da bi oni nama dali ono što je naše. Ja tu računicu zaista ne razumem. Kipar ima zamrznuti konflikt na severu svoje zemlje, ekonomski napreduje, turistički preozbiljna destinacija, postao članica Evropske unije. Pa ljudi, pa nema države u svetu koja nema teritorijalne sporove. Pa Hrvatska sa svima ima teritorijalni spor. Što smo mi samo zapeli da mi ga rešimo, da ga rešimo, da rešimo, a vidimo da sada ne možemo da rešimo našu korist. Dajte da rešimo kada budemo imali bolju poziciju, a pozicija se menja što zbog ekonomskog napretka, što zbog geopolitičke scene, što zbog jednog pristupa koji je drugačiji u odnosu na vreme DOS-a, kada je to bilo odseci, amputiraj, teraj, kakvo crno Kosovo, ako treba, pitali su, oni tamo kad odu i kad im kažu daj, oni kažu da treba još nešto da damo, oni ponude. Oni su hteli i Vojvodinu da spakuju u istom paketu sa raznim statutima i tako dalje. Dakle, sad je situacija bolja, ali mora da bude još bolja da bismo mi rekli, e, sad smo za rešenje. A polako, razgovaramo, ništa ne potpisujemo, pokazujemo dobru volju, a znamo ko sedi preko puta nas i znamo šta nam misle. Gospodine Šajinoviću, u duhu ovih Miličinih reči, da li Srbija uopšte zna da pregovara s pravim ljudima? Jer videli smo činjenicu da kada su Lajčak i Palmer bili u Prištini, znači, pored razgovora sa Kurtijom, oni su otišli do Ramuša Haradinaja, koji realno sada na Kosovu nema neku ni vlast, ni moć, niti uticaj. Zbog čega? Da li mi znamo uopšte ko je pravi albanski ključni igrač s kojim treba razgovarati, ili je to samo, kao što smo pričali, Zapad, Amerika i ostale velike sile koje ih podržavaju? Vi ne možete na međunarodnoj sceni da izbegnete neprijatnog partnera. Ne biramo ga mi. On dolazi sa strane na koju je izabran. Znate, evo sad je objavila štampa da je Madeleine Albright zvala Carlu Del Ponte da vodi računa i da ne, šta će da radi sa Haradinaj. Jer po Bogu on je faktor stabilnosti. Haradinaj. Pazite, Haradinaj. Znači, ja sam bio tamo kad je on i suda pušten da učestvuje u izborima. Ne da bude kući do suđenja, kao što sam bio ja, nego da učestvuje u izborima. On je čedo. Da bira i da bude biran. Da bude biran. Znači, on je čedo toga što je onaj bradati igrao tog dana. I to je još uvijek na snazi. Ja stalno govorim da je situacija složena, jer vi ne možete da prekinete kontinuitet. Znači, prethodna vlast je prešla na pregovore u Evropskoj uniji, sa Evropskom unijom. Ti pregovori su doveli do Briselskog sporazuma. Znači, prevarila nas je Evropska unija, slagala. Pa ne mogu ja da budem kriv što su oni slagali. Znači, oni su potpisali sporazum u dobroj veri i napravili su ogromnu štetu nama i sebi, jer sutra neće moći tako se razgovara. Znači, zato predsjednik Vučić stalno govori ono 7000 dana, znači, ne govori o godinama. Nego godanima. Znači, da to zvoni. I ja zato kažem, znate, vi ne možete
po Beći ima jedno staro pravilo, kaže uvek se drži prijatelja, a pogotovo ne ispuštaj neprijatelja. Neprijatelja mora stalno da držiš. Znači, mi moramo stalno da budemo u interakciji sa njima. Znači, 20. put, jer naša, znate, NATO nas je okružio. Ako neko ne voli NATO, ja ga ne volim. Ali on neće da nestane zato što ga ja ne volim. Nego će još da jača. Znači, i niko nema ovde nameru da ovo, znači, mnogo se lako govori, daće im stolicu Ujedinjenim nacijama, daće im ovo, daće im ovo. Pa nema toga. Čekajte, nije se desilo od Đinđića na ovamo, pa ako neko ne voli tu vlast, ja ne volim. Ali nije se desilo, zato što je to strukturna stvar Republike Srbije i naroda. Ne može, znate, dao je Gorbačov i srušio Sovjetski savez. I ne može da živi u Rusiji, živi u Ženevi. Zato što to Rusija, eto, posle svega što je, ne može i on ne dolazi tu da gleda te svoje ljude. Zato je to, zato mi ne treba da se bojimo nas. Znači, tu je, ja imam 100 primjera, ali recimo u Bosni, pred kraj rata, navale Amerikanci da utiču na Radovana Karadžića da se odvoji od Miloševića. Sa pričom, samo se ti odvoji od Slobe, sve će biti u redu. Angažuju Srbe iz dijaspore da ga u to ubeđuju. Dovede mu bivšeg predsjednika Cartera na Pale. I ta pukotina u završnici bosanske krize nas je života koštala. Znači, završilo se u Dejtonu ipak dobro, ali moglo je mnogo bolje. Moglo je mnogo bolje da ta, jer, znate, pregovori o Dejtonu su bili, ili u pripremi Dejtona, prvo se reši Bosna, a onda se rešava Hrvatska. Tako da, sad ne otvaram, to je mnogo složena tema, zato to jedinstvo oko Srbije i sa Srbijom, možemo mi da se kritikujemo, to uvek može, ali i za Srbe s Kosova, oni su to razumeli, oni moraju da žive sa Srbijom, Srbija svakog jutra mora da živi sa njima, nema malog pitanja. Ako neko ima farmu kokošaka, treba da dobije hranu. Ako neko, znate, sve to je visoka politika, to uopšte nije mala stvar. Jer time vezujemo naše ljude tamo i onda imamo, kako da kažem, slobodni prostor za ove teške pregovore. Oni će stalno biti teški. Ja ne vidim kako će biti laki. A što se tiče ovog vremena, znate, ja sam bio u Izraelu kad su ubili onog predsjednika na trgu. I bio sam na sahrani i tamo su mi dali nekog, jeli, političara koji je bio general u penziji. I on mi je rekao, on je bio malo mlađi od mene, par godina, i on mi je rekao, ja sam se rodio u izraelsko-palestinskom sukobu, živeo, odrastao i penzionisao se, sukob još traje. I rekao mi je jednu tešku rečenicu, ja ne znam kako bi izgledao mir. Ali, znate, koliko ljudi strada stalno, evo, puca se juče. Zato je hrabrost sa suočavanjem neophodna, a hrabrost košta. Znači, nema, znate, vi se sa vrućom supom ne možete igrati, morate se opeći, ali moramo da je rešimo. Ja ne mislim uopšte ništa lako. Ništa prosto. Samo da ne kažemo, znate, sad nije vreme, to je, tako je propao Draža Mihajlović čekajući vreme. Šta god da je mislio, znači, ne mislim ja ništa jednostavno, znači imam dosta uvida u to, ali vreme je uvek. Svaki dan je vreme. Koliko, pa makar pomerili za jedan zub, više nas ne mogu vratiti nazad. A događaju se stvari koje jesu, znači, mi smo pomerili sudove, oni su rekli nema zajednice, a mi smo hteli da ona ima sudove. Oni su potpisali. E, sad su nas prevarili i to moramo stalno da im govorimo. Samo jednu rečenicu. Može, Milice, naravno. Jednom neko slaže i prevari, možemo da kažemo da nisi odgovoran. Kad te drugi put kaže, znači da si naivan. A treći put, znači da si saučesnik. Znači, suviše su oni, ja suviše ozbiljno tumačim državu Srbiju da bih mogla da kažem da je nas neko slagao i da smo mi prevareni. Mi više ne smo budemo ni slagani, ni prevareni. A sa gospodinom Šajinovićem, što se tiče vremena, se slažem načelno, ali jedna stvar je važna. Vreme sada radi za nas. Ovo vreme koje dolazi je za nas komotnije i bolje od onoga koje je bilo. I zato kažem, nemojte ni da bežimo, ali ni da srljamo.
ako bude na dnevnom redu, ali tako? Ako bude na dnevnom redu ponuda koja je za nas korisna, i koju ćemo se složiti da je rezolucija 1244 već kompromis. Suštinska autonomija, unutrašnji suverenitet mogu da imaju, spoljni ne. Srbija mora da predstavlja celokupnu teritoriju pred međunarodnom zajednicom i da bude jedina članica Ujedinjenih nacija. A kao što vidite, oni kažu, Amerikanci, da im je važno da takozvano Kosovo postane članica NATO-a. To je jedna od najnovijih poruka, ali tako? NATO će narušiti svoj statut ukoliko primi to takozvano Kosovo u članstvo, a ono nije članica Ujedinjenih nacija. Ali to neka njima, neka sada oni pokažu koliko se drže svojih unutrašnjih propisa. S tim da ja zaista mislim, i tu imam izvesno možda neslaganje ili drugačije mišljenje u odnosu na moje sagovornike, da NATO ni najmanje nije ni N od onoga što je bio 99. godine. A ovi ljudi su 99. godine odbranili zemlju i ostvarili diplomatsku pobedu u nemogućim uslovima i izdejstvovali dokument koji piše 1244, najosporavaniji dokument. Zašto? Zato što tamo stoji da je suverenitet nedeljiv i da je to teritorija Republike Srbije. Molim lepo, ni manje, ni više od toga. Tamo stoji NATO. Stoji kao tamo deo stoji mirovnih misija, ali opet stoji i 999 srpskih policajaca, ali tako? Uz dozvolu NATO-a. Uz dozvolu, ne NATO-a, nego međunarodnih misija. Milimire, evo, dobro, da, znači šta je meni drago. Evo, bez obzira na političke razlike koje su evidentne među nama, ono što je činjenica da i prokomentarisala je moja koleginica, da se mi borimo, pa evo i rekla i ja, da je neko ko voli ovu zemlju, ko se bori za njene interese. Ja sam doduše samo personifikacija onoga što je danas politika Srpske napredne stranke, personifikacija ovom studiju, otuda ispominjanje predsednika države kao, da kažem, motora te politike danas, ne samo u Srbiji, nego i na Balkanu uopšte, to je činjenica. Meni je drago da definitivno se mi, da kažem, imamo nekakvu političku sabornost oko toga da tu južnu srpsku pokrajinu treba da sačuvamo u sastavu Republike Srbije. Definitivno smo, da kažem, bar mi u ovom studiju ovde, jedinstveni po tom pitanju. To je ono što je, čini mi se, sad najvažnije. Definitivno je važno što je srpski narod na Kosmetu možda po prvi put politički jedinstven. E sad, te neke razlike u pogledima svakako da postoje među nama, jer, znate šta, zamrznuti konflikt je bio i na Gornom Karabahu. A deca, ja se slažem, deca ne vode ratove, ali verujte mi, ako pogledate kroz istoriju, i vode i ginu. I Gavrić i Spomenko Gostić su samo simboli učešća dece u ratu. O pogibima da ne govorim, i sam sam preživeo te strašne godine, tako da vrlo dobro znam šta znači rat i očekivanje da krene rat. To je onaj najteži deo. Ne bih želeo, naravno, nije večeras tema rat i ratište, ali samo kažem da zamrznuti konflikt niko ne može da garantuje da će biti zamrznut dugo. Mi smo spremni da budemo mirni, ali da li su i druga strana spremna? Teško, zaista jedno pitanje, ali mi je drago što imamo jednu sabornost u tome što prepoznaju i moji politički oponente i da zajedno treba da radimo na ovom, pored nekih razlika. Međutim, mislim da se slažemo i oko jedne stvari. Najteže, što je u ovom trenutku nama, političke okolnosti su nam servirali definitivno oni ljudi koji su danas, da kažem, nekakva opozicija u Srbiji, deo opozicije u Srbiji, koju danas vodi i Đilas, i Jeremić, i Tadić, ljudi, akteri političkih događaja u nekom prethodnom vremenu. Ja mislim da se oko toga najteže političke okolnosti sa kojima se suočavamo, predsjednik države, pregovarači, mi ovde u studiju, naš narod uopšte, su nam servirali ti ljudi. Činjenica je da u njihovo vreme Kosmet proglasio nezavisnost, da im je samo bilo bitno da dobije Boris Tadić izbore, uopšte nije bitno da li će Kosmet biti proglasiti tu nezavisnost ili neće, samo da dobije izbore i da se upodobi taj termin. Servirali su nam to famozno mišljenje Međunarodnog suda pravde. Servirali su nam, ako ćete, i 17. mart. Servirali su nam to da ti pregovori izađu iz okvira jedne međunarodne institucije gde smo imali nekakvu političku podršku od naših političkih saveznika i da ga donesemo u okruženju u kome baš i nemamo nekakvu, da kažem, uresne prijateljstva, ali savezništvo definitivno po tom pitanju nemamo. Mislim da se i oko toga slažemo da, nažalost, mi se ovde danas vrtimo i gložimo, mi koji mislimo dobro o ovoj
zemlji, i pogotovo po ovom pitanju, gde smo manje više jedinstveni bez obzira na neke političke razlike, da su nam ti ljudi upravo servirali ove političke okolnosti. Jer smo se celo veče vrtili oko tih političkih okolnosti. Kako ne možemo sada da izađemo iz tog začaranog kruga? Da, tema je zaista opširna i možemo da kažem satima pričati o njoj i da kažem u nastavcima, ali nadam se da se vas dvojica nećete naljutiti. Moj neki običaj kad imam damu u studiju, da njoj dam da kažem poslednju reč u ovoj emisiji. Mi ne moramo, ako treba izaći ćemo. Eto. Nije problem. Ne mislim da nam je loše da budemo, nego ako treba. Samo za kraj bih pitao Milicu, i da time završimo ovu današnju emisiju. Milice, da li je Kosovo srce Srbije? Pa i duše i srce, i kičma, i jednostavno, kao što sam i na početku rekla, zaista naše ogledalo. Pokazat ćemo koliko smo ozbiljna država, onoliko koliko budemo spremni da sačuvamo svoj suverenitet. Naravno da ta bitka nije nimalo laka, vrlo je složena, vrlo je ozbiljna, zahteva velike napore. I naravno da bi bilo mnogo korisnije da mi danas možemo da razgovaramo kako ćemo da unapredimo naša sela, kako ćemo da poboljšamo status porodica, kako ćemo da se borimo protiv bele kuge i uopšte kako ćemo da radimo na ekonomskom napretku. Moramo mnogo više da se trudimo da bismo pojedinačno mogli svim ovim temama da se posvetimo, a da sa druge strane Kosovo i Metohija budu na pijedestalu naših državnih i nacionalnih pitanja. Mnogi kažu ne može se srpstvo na hleb. Ne može se Kosovo i Metohija na hleb. Neki su govorili da se ne sipa ni u traktor. Stvara se utisak da jedno drugo isključuje. Sa druge strane, moramo da shvatimo da nećemo ekonomski napredovati ukoliko predamo jedan pedalj naše teritorije i da nećemo živeti bolje ukoliko se to desi. Ja sam sklona, možda to nekom deluje fatalistički, ali sklona sam da verujem da kada bi Srbija potpisala priznanje takozvanog Kosova, bilo koja vlast, u bilo kom trenutku, de jure, trajno se odrekla, mi više nikada ne bismo bili isti narod. Ne želim tako nešto da dočekam. Drago mi je što smo opet uz naše razlike. Vi znate i sami da ja volim u diskusijama nekada da budem i oštrija, ali šta je suština? Postigli smo ipak neku središnu tačku oko koje se ne gložimo. I zato se opet vraćam, mislim da bi ideja ovog tima za odbranu Kosova i Metohije bila nešto fantastično i da bi bilo korisno i za opoziciju i za vlast, ali manje više za nas koji smo politički akteri, korisno je za državu Srbiju i za naš narod da pokažemo da su Srbi oko Kosova i Metohije apsolutno jednoglasni i da tu nema povlačenja. U ovome ćemo i završiti ovu večerašnju emisiju. Hvala vam svima na gostovanju, bilo je zaista zadovoljstvo. To je to. Gledali ste Temu dana, ostanite uz naš program.